bez nešto kratkih suprano da su bili pozivi, da su bili da ne su bili odsluha, da je pozivi Što se ovakvih manifestacija tiče, lično mislimo da je dobro i što već im dobro organizovati s obzirom na to da mnogim ljudima treba u stvari pomoć ove što se društvene zajednice tiče. I nadam se da će ovakvih koncerata u budući biti još više i mi ćemo, kažem ponovo, rado se odazvati svakom koncertu.